U pregledu tema dana pomaže mi Petar Bošković, savjetnik za odnose sa javnošću. Dobro jutro, dobrodošli. Evo da načnemo temu migrantskih kriza, odnos migrantske krize. Evropske države se ponovo suočavaju sa migrantskom krizom koja zapravo ima tendenciju da poprimi razmere one krize od pre 5 godina. Pa da li samo članstvo u Evropskoj uniji može da pomogne da se spreči masovni priliv migranata? Pa ja se nadam da do te krize 2015. u kojoj je Ministarstvo odbrane, a i ja lično učestvovao u smislu organizovanja, neće doći. Ovo je zaista u mnogo puta manjem slučaju, ali treba biti oprezan i treba svakako pratiti. Kada o tome govorimo, tu je pre svega vojska i policija koje su inače sa svojim sredstvima i sa svojim ljudima na granici. Organizacija vojske po tom pitanju je zaista besprekorna. Međutim, Evropa je dala Erdoganu, odnosno Turskoj, po znacima navoda 2 milijarde, ali da li Erdoganu i da li Erdogan bio zadovoljan time, to je već drugo pitanje. Iz prostog razloga što te pare, nekih 2 milijarde, ako se ne varam da je reč, nije otišla Turskoj državi, već i nevladinim organizacijama raznoraznim, tako da je tu Erdogan bio jako, jako nezadovoljan i nadamo se da će taj problem i da će ta vrsta problema prestati sada, odnosno da će se dogovoriti. Da će, govorimo o današnjem sastanku turskog predsjednika u Brisel. Kako rešenje očekujete? Pa ja očekujem da će ipak Turska biti zadovoljna ovim pregovorima i da će granicu zatvoriti. Znači da će zatvoriti granicu prema Grčkoj i da će, znači, po jednom protokolu koji je neophodan za izbjeglice, a koga smo se mi i sada, a i onda 2015. jako dobro pridržavali. Znači, vi morate proći jednu proceduru ukoliko ste migrant. Ono što mene brinu ovi jučerašnji ovi protesti, to nije slika Srbije, to nije slika Beograda koja treba da ide u svet. E sad, da se vratimo na naše granice, odnosno na našu zemlju. Profesor Darko Tanasković kaže da, iako Srbija nije na prvoj liniji fronta, mi moramo da budemo spremni i odlučni u tome da zaštitimo svoje granice. Vi ste bili kapetan bojnog broda tokom dugog niza godina, takođe i načelnik uprave Ministarstva odbrane za odnose sa javnošću. Šta vi kažete, kako da zaštitimo svoje granice i kako je bilo vaše iskustvo pre 5 godina? Organizacije, pre svega osnovna karakteristika vojske i policije. Znate, kada dobijate naređenje, a ono se uvek dobija od predsednika i od vlade, vojska se vrlo brzo organizuje i samo pojačava, odnosno povećava broj ljudi prisutnih. Da napomenem da su tu i sredstva od, znači, termovizijskih noćnih kamera, preko dronova, preko dežurnih patrola koje tu patroliraju i tako dalje. Mi smo tada oformili bili i, znači, centre za prihvat migranata koji dan danas funkcionišu. Ali da napomenem da je tada bilo po desetine hiljada dnevno, po 4-5 hiljada dnevno na našim granicama, pa smo uspeli, naravno, mi nismo interesantni kao druge zemlje Evrope, ali smo uspeli da taj protok napravimo regularnim i time smo se ponosili. Mislim da bi i sada trebali na isti način da radimo, a da ne doživljavamo ovakve slike kao što su juče bile u Beogradu. To kažem iz jednog ličnog iskustva, zato što sam 5 godina radio kao novinar na ratištima bivše Jugoslavije. Znam šta znače ljudi koji beže pred ratom. Znam šta znače razoreni domovi i mi bi trebali da imamo jednu empatiju prema tim ljudima i da to radimo onako kako smo i radili do sad. Ne znam zbog čega uopšte bi promenili ovaj način. Evo, recimo, do sada Komesarijat za izbjeglice kaže da na dnevnom nivou u Srbiji uđe oko 10 migranata i da je takva situacija u proteklih 5 godina. Jeste, to je ovo o čemu sam govorio, o toj jednoj proceduri koja je zaista uspostavljena u našoj zemlji. A druga stvar, mi imamo negde oko 5000 stalno koji su u Srbiji, oko 5000 migranata, i oni su smešteni u centre i polako oni odlaze u Evropu. Naravno, opet napominjem, kada završe proceduru u našoj zemlji. Mi smo tranzitna zemlja, mi nismo interesantni. Ali,
Ali mislim da bi povećanje tog broja bilo naravno teško i za nas. E sad, tema koju svakako ne možemo da ne pomenemo, to je aktualna tema koronavirusa. U petak je u Srbiji, dakle, konstatovano, odnosno zvanično, objavljen prvi slučaj, muškarac starosti 43 godine. On je izolovan u bolnici u Subotici. Prema poslednjim saznanjima osjeća se dobro. Međutim, zaštitnik građana Zoran Pašalić apelovao je da se ne otkrivaju privatni podaci zaraženog koronavirusom. Kakav je vaš stav o tome? Pa ovde moram reći svoj lični stav. Zaista, prvo da kažem što se tiče koronavirusa, mislim da iako sam po defaultu ipak vojnik i procedura nam je nekako smo mi našpanovani na tu proceduru i mi smatramo da čim poremetite proceduru, dođe do određenih propusta. Tako da mislim da i koronavirus, osnovna stvar je procedura. Znači, ali u ovom smislu lekarska. I mislim da se te procedure treba pridržavati, naravno, ne treba se šaliti, ali ne treba ni praviti paniku. Mislim da je panika... Gde su granice u tom smislu? Pa naravno, kao i uvek negde između. Ne treba praviti ni šalu, a ne treba ni praviti paniku. Mislim da je panika još opasnija od neke šale što se tiče virusa. I, naravno, poštovati proceduru. Što se ličnih podataka tiče, znate, mi mislim da naš mentalitet je sklon preterivanju. Sve što uvedete novo, mi smo skloni da preterujemo. Naravno, privatne podatke, kada je reč o nekim drugim bolestima, svakako bih stao iza njih. Ali kada je nešto vezano za epidemiju, onda zaista ne mogu stajati iza tih privatnih podataka te vrste, da znamo ko je bolestan, ko treba da ide u karantin, kako i na koji način. Ali ove druge stvari što se tiče privatnosti, apsolutno bih stao iza toga. Znači, i tu treba biti umeren i tu treba zaista tražiti jednu sredinu. Što mi često nismo, jednostavno tako isto. Kada govorimo o ovoj temi, da vidimo o čemu pišu dnevne novine u Evropi. Evo, na severu Italije na snazi karantin do 3. aprila u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Regionalni političari u zemlji bili zatečeni zabranom. Portugalski predsednik se izolovao. Moskva zatvor od 5 godina za nepoštovanje karantina. Znate, mi zaista po tim stvarima imamo i takođe iskustva. Variola Vera, organizacija naša tada, podsjetit ću je, takođe bila jedna od najboljih u Evropi. Ne želim ovde nikoga da izdižem ili da omalovažavam, ali ozbiljnost koju su oni shvatili, ne znam da li bi ta vrsta ozbiljnosti i takva mogla da se sprovede kod nas. Opet je reč o mentalitetu, opet je reč o nečemu što nisam siguran da bi mi mogli tako da sprovedemo. Da budem konkretniji. Znate, u Beogradu ili zamislite situaciju po beogradskim kafićima, primjera radi da vam neko kaže da stavljaju maske. Pa to bi 10 dana se smejali ljudi. Recimo. Ali, s druge strane, Evropa je to drugačije. Oni su mnogo disciplinovaniji. Oni mnogo drugačije rade nego što mi to radimo. I upravo ćemo imati tu priliku uskoro da vidimo za nekoliko minuta kad se bude javila Marinela Ražnatović, naša koleginica iz Rima. Detaljnije... Ulice su puste. Izvestiti o tome. E sad, zaraženi Srbin sa usidrenog kruzera iz San Franciska poručuje: spreman sam da pobedim koronavirus. Uprko svemu, osjećam se dobro, kašljem, ali nemam temperaturu. Siguran sam da ću izgurati i pobediti koronu. Naš brod i dalje kruži oko San Franciska jer federalna vlada ne dozvoljava brodu da dođe u luku, pa nemamo informaciju da li će karantin i dalje biti na kruzeru ili će nas prebaciti u neku bolnicu, kaže Ivan. Da, mislim da će se uraditi ista stvar kao sa prethodnim kruzerom, da će morati 14 dana da ostane, znači, u karantinu. A što se tiče momka, po ovoj slici koju ja vidim, reč je o mladiću, a znamo da je njihov imunitet, kada je reč o gripu, kada je reč o ovakvoj vrsti virusa, kao i SARS u prethodnom, daleko veći nego od ljudi koji su u godinama, ljudi koji su hronični bolesnici, tako da stojim iza njega u smislu da mu držim pesnice i nadam se da će ozdraviti.
Opet se vraćamo na priču migranata sa grčko-turske granice. Dakle, policija nas je tukla i vratila u Tursku. Migranti koji pokušavaju da iz Turske uđu na teritoriju Evropske unije sve češće dolaze u sukob sa grčkom policijom. Oni tvrde da ih grčka policija tuče, otima im stvari i tera ih natrag u Tursku. Pa to je slika koju svakako ne želimo da vidimo. Znate, kada sam rekao empatiji, nije lako napustiti svoj dom. Sigurno ti migranti nisu to uradili zbog medenih kolača, nego zbog jednog rata, zbog pogibija i zbog smrti koja je u njihovom okruženju bila. Naša policija i naša vojska 2015. kada su takvi napori bili, imala je potpuno druga rešenja. Kod nas se to srećom i na ponos nije dešavalo. Znači, imali smo tu empatiju prema ljudima na granici. Ja apelujem da tako bude i sada, a što se mojih kolega tiče uniformi jednih i drugih, siguran sam da oni to neće raditi. Siguran sam da će naći načina, kao i do sada, da se sprovedu do centra za prikupljanje migranata i da ih uvedu u proceduru ukoliko budu došli na našu granicu. Kada govorite o prihvatnim centrima za migrante, evo u Grčkoj je izgoreo jedan prihvatni centar na ostrovu Lesbos. Ovo je drugi požar u izbjegličkom kampu za nedelju dana. Skladište je potpuno uništeno. Jeste, to je skladište sa sanitetskim materijalom, skladište sa hranom. To je zaista tragedija. Znate, na jednu nesreću dodati drugu, to je zaista poražavajuće. Da pređemo malo na temu u našem regionu, odnosno na Kosovu. Albanska roba preplavila sever Kosova i Metohije. U prodavnicama šećer, brašno, kandirani proizvodi, tegle sa zimnicom, gazirana pića, kućna hemija s deklaracijom na kojoj na albanskom, ređeno srpskom, piše ko je proizvođač. Kakva god da bude konačna odluka premijera privremenih kosovskih institucija Aljbina Kurtija po pitanju potpunog ukidanja taksi i sve ozbiljnijeg pritiska Amerike da to učini, jedna posledica jednostranih mera Prištine mogla bi da trajno ostane na snazi. Kako vi to komentarišete? Pa moram reći da Kurti ovde igra jednu, ovako rekao bih jednu lukavu igru između Albanije i Amerike. Albanije na jednoj strani, Amerike na drugoj. Albanije otvorio znači dotok robe na sever Kosova i uopšte na Kosovu više nego inače. A politički sa Amerikom nadajući se da će Trump izgubiti i naravno da će voda krenuti na njegovu vodenicu. To su politički potezi. U tim političkim potezima, kao i uvek, najviše strada narod. Ja se iskreno nadam da oni neće moći dugo, iz prostog razloga što, znate, kada vam Amerika, ajde, koristit ću vojni rečnik, naredi, vi ćete to pre ili kasnije morati da izvršite. To je jednostavno tako. Prema tome ja očekujem vrlo brzo razgovore u Briselu. Ja očekujem potpuno ukidanje zabrane robe, odnosno takse na našu robu. Najlepše vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Bilo je zadovoljstvo. I u narednim minutima o koronavirusu. Kratkotrajni karantin koji je propisan za regione na sever Italije izazvao je saobraćajni haos time što je ograničeno kretanje četvrtine stanovništva Italije. Uredba koju je izdao italijanski premijer Giuseppe Conte pogađa oko 16 miliona ljudi, uključujući region Lombardije i još najmanje 14 susednih provincija. Kako izgleda život u Italiji ovih dana? O tome nam govori Marinela Ražnatović, dopisnica RTS-a iz Rima. Marinela, šta znači kratkotrajan karantin severa zemlje i da li se zna koliko će da traje i da li je život u Italiji stao? Pa nije baš stao, eto, da kažem, ali je definitivno Italija podeljena na sever, gde je sada po novim merama to narandžasta zona, dakle ne više crvena, nego narandžasta zona i ostali deo zemlje. Dakle, u toj narandžastoj zoni dominantno je život stao, međutim ja moram da kažem i da se navežem čak i na prethodni razgovor, a to je kada je reč o disciplini. Mere su pooštrene i proširene na celu Lombardiju što se tiče izolacije i još 14 provincija.
Osim toga što nisu 14-dnevna, što 14-dnevna izolacija nije dala željeni rezultat, a to znači da gripe faktički, odnosno pardon, epidemija koronavirusa nije zaustavljena, čak naprotiv, progresivno raste broj zaraženih, tako da je po najnovijem zvaničnom izjavi civilne zaštite 6387 osoba pozitivno, dok je ukupno preminulo čak 366, pa je nažalost Italija odmah druga zemlja posle Kine po broju umrlih od koronavirusa. Dakle, pošto 14-dnevna izolacija nije dala željene rezultate da se epidemija barem uspori, tako da kažem, prešlo se na ove nove drastičnije mere koje će trajati do 3. aprila. Jedan od razloga zašto željene, odnosno zašto uvedene restriktivne mere nisu dale očekivane rezultate je i između ostalog i zato što je priličan broj, pre svega mladih, vrlo nedisciplinovan. Dakle, i dalje se okupljaju, izlaze, jednostavno ne pridržavaju se onih osnovnih pravila, a to je da su udaljeni jedan metar, da nisu na javnim mestima u većem broju. Također, potvrđuje se da je nedisciplina, nažalost, jedan od razloga širenja epidemije, jer kada je u subotu ujutru u 2 sata premijer Conte saopštio, u nedelju ujutru u 2 sata premijer Conte saopštio nove mere, one su već nekoliko sati nezvanično bile procurele i bukvalno iz severne regije Lombardije, posebno Milana, krenuo je egzodus građana centralnim i južnim regijama. Dakle, problem je ipak nedisciplina i zato se ovdje sada izuzetno insistira da pored osnovnog pravila, često pranje ruku, se primenjuje i drugo pravilo iste važnosti, a koje glasi neophodno je promeniti način života, a to znači što više vremena provoditi kod kuće, a ako se izađe, to treba da je mesto gde nema puno ljudi, držati distancu, posebno kada se posećuju starije osobe. Naravno, na severu polako, tako da kažem, ipak zamire taj i društveni život i ljudi su sada zaista se povlače i uglavnom su kod svojih kuća. To nije samo više karakteristika na severu, tako je i u centralnom i u južnom delu. Rim je poluprazan grad, turista ima veoma malo, svi muzeji, čak i Koloseum su zatvoreni jer je to u skladu sa novim merama. Zbog mera povodom epidemije koronavirusa, prvi put od 1954. papa se nije pojavio na prozoru apostolske palate. Bergoglio je u nedelju molitvu predvodio u privatnoj oteci, što se prenosilo videolinkom, a taj isti format će se primenjivati i sa papinim audicijama sredom, u ostalom sve do 15. marta. U više zatvora u Italiji je došlo do pobune zatvorenika zbog zabrane poseta povodom epidemije korone. U veoma nasilnoj pobuni u Modeni 3 zatvorenika su umrla i pokrenuta je istraga da se utvrdi šta je tačno uzrok smrti. Da kažem i to da od danas do 31. marta italijanska aviokompanija Al Italia neće leteti iz Rima za Beograd, a obustavila je i sve međunarodne letove sa milanskog aerodroma Malpensa. Dakle, život se maksimalno, tako da kažem, usporio, posebno na severu i gde upravo da bi se poštovale mere, ministar zdravlja Roberto Speranza je najavio da u skladu sa zakonom osobe koje ne poštuju mere protiv zaraze mogu biti uhapšene. Studio.
Hvala, Marinela. Dakle, čuli smo i poslednje informacije iz Italije. Koronavirusom zaraženo je čak 6.387 ljudi, a preminulo je 366 osoba. Razlog širenja epidemije su nedisciplina i nepoštovanje već donetih